smo prešli iz jednog dužeg perioda, recimo ga u vremenu do 80-ih godina prošlog veka, kada su se Romili bavili samo igrom, pesmom i sportom, fudbalom konkretno, drugih sportova i nije bilo, i bili su tu i tamo predstavnici bokserskih klubova, vrlo malo njih je igralo fudbal za određene timove i tako, ali igra i pesma je bila sve. Nakon toga trend se nastavio do 2001. druge tamo, gde su to sve preuzeli društva Rom, takozvana, i onda oni su se bavili ljudi time što su imali kao potencijalnu mogućnost za bavljenje. E, sa pojavom naše organizacije, pričam konkretno za Pirot, mi smo izlistali da romska populacija ima sasvim druge probleme i onda, da kažem, na mnogim seminarima, na mnogim javnim tribinama, na mnogim sastancima sa predstavnicima raznih nevladinih organizacija, zatim ambasada, društva, mi smo uvidjeli da taj trend treba da se menja i da trebamo da iznađemo koje su prave potrebe, znači, ali od samih aktera za koje bi radili, i tako smo i došli do te ideje da prvo donesemo te zakonodavne akte, pa tek onda da počnemo da radimo. Što se tiče Pirota, mi smo uradili onda akcioni plan za Rome, prvi, ja mislim da smo i prvi u Srbiji uradili posle onog akcionog plana koji je bio na nivou Republike Srbije, gde je Nacionalni savet uradio, i onda smo se našli u nekakvom problemu, u nekakvoj magli, u nekakvom, da kažem, vremenu gde nismo mogli da taj spisak naših želja i realizujem. Jer praktično tako smo ga i nazvali, spisak lepih želja. Međutim, ubrzo smo počeli i realizaciju svega toga što je donelo iz oblasti normalno obrazovanja, zdravstva, socijalne politike i zapošljavanja. Imalo je još nekoliko, ne mogu da kažem, manje važnih segmenata, ali gde se nije obraćalo velika pažnja na to. Ova četiri su bila ključna pitanja u to vreme, gde smo mi aktivno učestvovali, a i uspeli smo dosta toga i da realizujemo kroz naše programe, zahvaljujući i tom strateškom dokumentu, a i samoj kasnije strategiji za smanjenje siromaštva, koja je takođe, ja mislim, bila među prvima u Srbiji, koja je opština Pirot u to vreme i uradila.